Ja sam zadovoljan i drago mi je što ste vi iz medija bili danas sa mnom. Kao što vidite, tu je ekipa koja će raditi na bazenu, od spasilačkih službi do svih ostalih stručnih službi koji će raditi i u blokovima koji treba održavaju kvalitet vode. Obišli smo kompletno bazen, skoro svaki deo, odnosno svaki deo. Kao što vidite, ovde ima negde oko 2500 kvadrata najpre vodene površine, 4500 kvadrata je pod behatonom i 2000 kvadrata je otprilike pod zelenom. Pričam o ovom delu koji će biti korišćen kao otvoreni bazen. I još 10.000 kvadratnih metara, dakle 2 hektara, 20.000 kvadrata otvorenog prostora, još 10.000 kvadrata tamo zelenila, parkovske površine sa preko 150 sadnica, klupe i kao što ste videli mnogobrojni sportski teren. Mislim da će u ovom prostoru Pirot dobiti jedan od najlepših kompleksa u ovom delu Srbije. Bilo je nekih malih problema, naravno kada se radi ovakav projekat koji je vredan skoro 500 miliona dinara, kao što sam rekao 20.000 kvadrata, mora da ima problema. Što zbog nedostatka projektne dokumentacije, što zbog nekih nepredviđenih radova, ali bitno je da je bazen gotov, da je spreman za upotrebu i da će biti ukras Piroćanac. Videli ste da smo obišli i kafić koji je spreman, kao što u pozadini možete vidjeti ogromna terasa koja će biti na usluzi ljudima koji će se ovde kupati. Proverili smo solarne kolektore, rade, temperatura u malom bazenu je već sada 28,2 stepena, ali zbog toga što je ovo veoma kompleksan objekat, mi smo odlučili da ipak 7-8 dana odložimo otvaranje, a od ovog trenutka ljudi koji će raditi narednih 2-3 meseca na bazenu rade. Proveravaju opremu, gledaju sisteme obezbeđenja, dakle oni će ovde biti prisutni, njihova odgovornost je zaista velika. Ja čestitam sportskom centru što preuzima ovakav objekat i od njih su tražiti zaista i veliku odgovornost i posvećen rad, o tome ću pričati sa ljudima i ja se nadam da već negde od 19. juna, ponedeljak 19. jun, će prvi Piroćanci, prvi kupači biti na ovom prostoru. Ovo je objekat koji je dugo nedostajao gradu, stalno smo u razgovoru sa ljudima, stalno smo nas pitali kad će Pirot dobiti otvoreni bazen i kao što vidite na predivnoj lokaciji, uz ostale sportske objekte, uz zatvoreni bazen, naravno uz stadion, uz naš prelep hokej, ćemo dobiti ovaj objekat. Ja moram da kažem da i tu iza nas, gde je poligon, gde se održava poligon u neuslovnim uslovima, ćemo do kraja kupolišne sezone angažovati budžetska sredstva i to pretvoriti u jedan kvalitetan parking. Nismo još obišli poligon, da vidite koliko je tamo urađeno. Dobit ćemo takođe jedan od najmodernijih poligona u Srbiji sa izuzetno velikim finansijskim sredstvima koje ljudi ne vide. Dakle, ova godina je bila intenzivna što se tiče plaćanja početih investicija iz prošle godine. I bazen, i poligon, i pripremni radovi, odnosno parkirališta oko bazena. Ovde će biti potrebno veliki broj parkinga i mi iznalazimo načina da i druge prostore, kao što je ovaj prostor koji sam rekao, bivši poligon, pa čak i parking hotela stadion, bude upotrebljen za parking prostor. Želimo da kad dođemo 18. juna ovde bude sve pod konac, kao što već sada i još bolje, a do 19. juna bude što je moguće veći broj ljudi. Zbog toga i pozivam ljude da 18. juna dođu na otvaranje bazena, bit će veliki broj sportskih aktivnosti na onom terenu koji je namenjen za parkovsku površinu i sportske aktivnosti, bit će ovde takođe lepih događaja u samom bazenu i naravno bit će koncert pilota i ajmo Piroćanci da se družimo i da razvijamo lepu i pozitivnu energiju jer Pirot je mesto za dobar život.